uskoro će kraj ove godine. Kako za sada protiče školska godina ovde u vašoj školi Prvi srpski ustanak? Odlično, kod nas je stvarno onako aktivno, puno aktivnosti se dešavaju ovih dana, obzirom da je i kraj polugodišta dosta aktivnosti iza nas. Krenuli smo sa projektima Napiši pismo, nađi druga. Dobili smo prva pisma od drugara iz Kačareva. U tom projektu učestvuju naše drugaci i trećaci. Zatim u Kopljarima takođe je krenulo uspešan projekat Zdrava užina. Učestvujemo u projektu u saradnji sa komunalnim preduzećem. Hajde da recikliramo, dosta smo isto uspešni. Dosta uglednih saradničkih časova. Biblioteka nam je aktivna, imamo obeležavanja značajnih datuma, datuma rođenja poznatih pisaca. Evo, skoro su drugaci sa našom bibliotekarkom Marijom obradili temu Jovan Jovanović Zmaj. Zatim u poseti su nam bili dosta značajni pisci za decu, tako da što se toga tiče, lepo je deci, zanimljivo, a ovamo, s druge strane, imamo dosta takmičara i uspeha u takmičenju. Tako da bih pomenula i izdvojila dva učenika, Anastasiju Milošević, devojčicu četvrti razred iz Kopljara, koja nam je osvojila zlatnu medalju na međunarodnom takmičenju u latinoplesu, koja se održala u Skoplju, a sportista Aleksa Starčević, peti razred, zlatnu medalju ličnu i ekipno srebrnu u karateu, takođe međunarodno takmičenje, balkansko prvenstvo, tačnije. Šta bih još rekla? Da, osvojili smo prvo mesto u finalnoj manifestaciji Ja znam da plešem. Uglavnom, deca se raduju, rade, aktivni su i ovom prilikom bi najpre zahvalila njihovim učiteljima i nastavnicima na trudu i zalaganju, da ne bi bilo toga, ne bismo ni ovoliko bili uspešni, jer motivacija kod dece je veoma bitna. Oni su svakako navikli na brojne van nastavne aktivnosti koje organizujete. Koliko su oni sami inicijatori i koliko su to donekli njihove ideje? Jesu, svakako. Mi osluškujemo njihove potrebe i oni su srećni i raspoloženi za sve aktivnosti. Naravno, slobodne aktivnosti i uopšte njihove redovne aktivnosti na časovima pokazuju šta bi to bilo značajno odraditi i sa njima postići na van nastavnim aktivnostima. Saradnja je odlična i sa roditeljima, i to mogu da napomenem, dosta su nam pomogli i pomažu. Imamo, eto, ako mogu da istaknem donaciju kompanije Vinarije Matijašević, uz koju smo uspeli da ogradimo igralište i sredimo taj prostor, i ovom prilikom javno bih se zahvalila na podršci koju su nam pružili. A takođe, ni malo značajno nije podrška naše lokalne samouprave, koja je tu konstantno i pomažu nam u svim aktivnostima da bi pravilno, odnosno lepo sve to završili. Naredne godine polaganje male mature za završni razred osnovne škole će biti promenjen. Da li su osmaci već počeli sa pripremama? Sa druge strane, sada traje prijavljivanje za to koji predviđa škola. Jeste, svakako krenuli smo sa aktivnostima. Roditelji se prijavljuju na portal Srednja škola, izašao je kalendar aktivnosti. Za završni ispit održali smo roditeljski sastanak sa roditeljima, sve se dogovorili, dobijaju blagovremeno sve potrebne informacije, tako da tu nema problema. Sad je na njima da izaberu taj treći test, što im je ukazano da dobro razmisle, naravno, u razgovoru sa roditeljima, ali i mi ćemo ovde sa naše strane održati određene radionice i predavanja da bi oni upoznali sebe i odredili koji je to oblast najbolja za treći test. Kada govorimo o školi, kada je počela ova školska godina, pomenuli smo da imate i đake iz inostranstva. Kako su se oni uklopili i kako za sada funkcioniše sve? Jeste, pa eto, mnogo smo se vezali za našu Kubanku, ali ona nam je otišla. Međutim, tu je naša Ruskinja Antonina u trećem razredu. Odlično se uklopila sa drugarima i učiteljicom i divno napreduje.
sada će nova godina, pomenuli smo brojne aktivnosti, sigurno sam da nešto pripremate i do 31. decembra, da će biti dosta toga novogodišnjih. Hoće, bit će novogodišnjih pristava, poklončića i raznih aktivnosti, posle malo da odmorimo i da proslavimo Svetog Savu, a moram da vam kažem da u februaru slavimo 90 godina postojanja, ali tom prilikom ćete doći pa ćemo o tome detaljnije.